Dobro vam vreme, lako vam breme, renesansni narode. Sljedeći izlazak ansambla Renesans posle 70. u neki studio dogodio se u februaru 1972. godine. U jednom neobičnom studiju. To je bilo u stanu velikog tonca, velikog ton majstora, Slobodana Bobe Mladenovića. I šta je meni ostalo u sećanju? Kad bi došli kod njega da snimamo, on nas je prvo ponudio šoljom čaja. I sad zamislite nas, onako razborušene hipike, koji se onako uprepodobimo i učtivo pijemo i hvalimo taj čaj, a onda pristupamo snimanju. Možda su ovi snimci zaista tako i čisti i jasni, pre svega zahvaljujući Bobi Mladenoviću koji je to radio fantastično. A i naše duše u tom trenutku, posle tog engleskog čaja, su bile zaista uzvišene. Na početku, dve numere koje sam potpuno zaboravio, a pevaju Vesna i Dušica, neki paralelni organumi iz 12. veka, škola Notre Dame. A zatim nastupamo nas četvoro, Iskra, Miša, ja i Šekspir, Dragan, i sviramo neke srednjovekovne igre, a na kraju jedna moja omiljena numera, to je onaj slavni Greens Leaves, zeleni rukavi. Hit za sva vremena. Dakle, u onim uslovima nema nikakvih savremenih studija. Kod čoveka, Bobe, u stanu pravimo fantastičan zvuk. To su nekada zaista bili pravi tonci, da su ovi današnji mnogo ne uvrede. Renesans, februar 1972. godine.
Hvala.